Hej, zdravo dragi prijatelji, dobrodošli nazad u New Super Mario Bros. U prošli epizod smo mi ovaj Ghost House završili. Našli smo čak Secret Exit, ovo je Secret Exit level. 3-4-5 puta smo morali da igramo onaj Ghost House. Jel, vidite da ovdje je Luigi, ja sam malo pre snimio, ali nije bio mikrofon uključen, u stvari headset. I sam failao ovdje. Ali nije ni čudno, vidjet ćete zašto sam ovdje failao, kako sam mogao da failam samo ovdje. Sad ćete vidjeti zašto. Nažalost, u zadnjih 10 minuta mi je bio u prošloj epizodi mikrofon ugašen. I hteo sam da se izvinjam za ovo, ono kada ja kašljem, ja gasim mikrofon. I bio ugašen i hteo sam da se izvinjam za ovo. Ja sve lepo pričam i čao čao i dobar dan i zdravo, dobro jutro, doviđenja, ali džabe, mikrofon nije hteo i tako da je bio ugašen. Ovo je Secret Exit level, tako da ovo je puno zajebano, znači dosta zajebano, prijatelji. Nemoj da mi zamaravate ako ovdje par puta failujem, neću da katujem kao što sam rekao. Koliko puta traje, toliko traje. Vi imate opciju, naravno opciju da da motate u napred, ma da onda će da propuste ponekad nešto i to nije cool. Ja mislim da znate zašto je ovo teško. Dosta je zajebano. I da, htio sam da se izvinjavam što onaj mikrofon bio ugašen u prošloj epizodi. Mnogo me nervira to kada se desi. Imamo 45 života. Mislim da ćemo uspjeti to. Okej, cool. Secret Exit level su puno teži nego obični level. Znači, primetili ste valjda. Znači, dosta je ludo. Ali, nadam se, mislim, znam da ću uspjeti, ali kad, to ne mogu da obećam. Znači, uspjet ćemo u svakom slučaju. Nije ni to toliko zajebano koliko izgleda. Znači, samo trebaš da imaš dobru koordinaciju od svega ovoga. Onda ništa ne može da se desi. Okej, cool. Idemo dole, ovaj gore. Da, ovi veliki ne mogu da nas nose, nemoj da me pitaš zašto, a ovi mali, bez problema. Verovatno što su ovi veliki, nisam to teo da stisnem ovdje se baš. Verovatno što su ovi veliki, dosta teži, ne mogu da nas nosi i nas i njega, znači, to ne može. Brate, ovaj coin tamo, star coin, on će biti zajeban, prijatelji. Znate što sam hteo da probam, da uzmemo, mislim da ćemo mopsi još tu i tamo sresnuti, imamo samo dva komada. Ja, brate, da uzmem ovo, da ne uzmem, hajde, ja umjesto na B ja stisnem na A, nema veze, sad sam uzo, probat ćemo s ovim, nadam se da ću uspjeti, ako gubim ovo, onda je stvarno glupo, onda je stvarno bez veze to bilo što sam uzo, ali okej, nema veze, probat ćemo tako, prijatelji. Znači, sa njim možeš to non stop raditi, taj zalet, znači, kako da nazivam, otkud ja znam, ovo što se zalete tako što skoči tako gore, ne znam ja kako bi nazivao ovo. Morat ćemo čekati, jer neću da rizikujem ništa. Znači, ovo je stvarno najjači power item i neću da ga gubim u nikakvom slučaju, znači, ja za nikakvu paru neću ovo da izgubim. Za malo da izgubim. Za malo da me pojede ovaj. Ste vidjeli? Kako glupo kada klizne tako. Je li tu bila star koja? Nije. Tu gore je bila. Ali ovo je toliko visoko. Jer nikad se ne zna šta ima gore. Eto. Evo vidite. Zajebano brate. Zajebano. Ne znam kako ovo da uspem. Ovo stvarno da čupaš kosu, koliko je teško. Neki od vas vjerojatno će da misli, jao brate, što se ovo tako ponaša. Ali da igrate ovo, jao brate, pa vi bi, da ne kažem da plakali, znači plakali bi.
Znači ja plačem, a ništa nemoj da brinite, znači ja plačem, a niste vi samo koji plačete, znači a teško je prijatelji, stvarno je teško ovo. Nije lako nikako. Stvarno nije lako ovo. Ne znam kako da stignem onu star coin tamo gore. E, ova što sada dolazi. Ani do duše mi ne treba. Sklizno sam. Ja mislim da će ovo biti jedini part. Ono, secret level exit, secret exit level part. Ili secret exit levela hoću odmah da završim. Bolje pre nego kasnije, ono, da imam ono... Da ostaje iza mene to. Tako da ne razmišljam više o tome. Ali ima u petim overworldu, znači u petim level, ima pet exita, secret exita. Znači, zamislite koliko onda, ali dobro, nema svaki secret exit ovaj svet poseban. A to samo neki imaju i dobro je tako. A zašto? I dobro je tako da nemaju svi. Okej. Probat ću još četiri puta. Ako ne uspem, onda ću da... ne znam da li da katujem. Ovaj put nećemo dirati P-switch. Jede malo smokija. Skupio malo energiju. Ništa danas nisam jao. Ceo dan sam igrao ovaj Mario. Okej, idemo desno. Zajbani ovi skokovi, baš me čudi ono da ono perfektno ovo već radi. Dobro, nije ni čudno. Trebao sam malo da čekam, ja sada moram na slepo da skočim. Ali okej, uspjeli smo. I ovo, da pokupimo. Po 20. put, ja mislim, ali nema veze. Moramo uvijek malo čekati. Ne, ostavi ga. Samo bez stresa. Bez stresa, nemoj da te uhvati sada neka trema. Koju cev? Nisam siguran. Ne mogu da idem. Ne znam šta me čeka tamo u onu donju cev. A gde je treća star coin? Jao, znao sam, pazite ovo. E, znate kako ćemo? Uzet ćemo... Ajoj, brate, kako je zajebano ovo bilo. Nije toliko zajebano bilo, ali... moraš ono skakati lepo u zadnji trenutak da bih ušao u crvenu cev. A to je dosta fucking, da oprostite, komplikovano. Ali okej, nema veze, a pošto sam rekao da ćemo igrati još jedan level, idemo dalje. Okej, ovo je ne znam koji svet, a nećemo još ići ovdje. Idemo, znači ovo je bio svet, ali morat ću, bolje sada da igram ovo dok imam onaj koncentraciju i to dok imam volje. Znate šta, ja ću ovdje napraviti cut i pokupit ću zvezu, ali ja ne bih rekao da mogu
ok, ugasit ću mikrofon i onda ga znam da treba ovdje da se katuje. Tako da vidimo se tamo kada budem uhvatio peconu Star Coin. Tako da bi izgledaj. E, tako, dragi prijatelji, dobrodošli nazad u... sad nisam siguran da sam katuo, da nisam katuo, ali stvarno nisam odavno igrao ovu igru. Nisam čak ni do sada ubacio do you want to be able to write post or... pa ajde, možeš to da ne. Post to me vs everyone, ok, don't show spoilers, može, spoilers, može. Ovako, odavno nisam igrao, prijatelj, nisam ni čak ubacio ni jedan klip još, ajde, ono nema veze. Ovdje smo mi stali, ovdje sam ja hteo da ulazim u onu cev, brate, kako se beše igra ovo, ja sam totalno zaboravio. Ovako, ovo ima, shit, ok, nema veze. Znači, odavno nisam igrao, morao bi opet da se ono unaviknem u igru, ono da uđem u igru, pošto stvarno odavno nisam igrao. Ok, ovo ide ovako, cool. Znači, tamo sam hteo da ulazim u jednu cev, pošto znam da mora biti tamo treća Star Coin. E, a to je sada glupo što ja nisam odavno igrao, jel ono ima da mi bude sada stvarno teško. Ali da ono, nema veze, prijatelji, ono, nije toliko opasno, ovdje puno života možeš da skupioš kada skočiš od jednog na drugog ovog prijatelja. Okej, cool. Opa, dolazu, veliki. Znam da je tamo jednu, e, ali ne ponaša se baš kao pokvaren jogurt, znači ono, wow, dobro je to. Ekstra. Uhuhu. Okej, na pola smo puta. Šta će ovo ovdje? Hajde, diži se, diži se, diži se! Diži se! Znači, ovdje smo negdje bili, ja stvarno davno nisam igrao, do sada sam malo preigrao zombiju. A, teo sam još nešto reći, do sada nisam katovao, nikako. A, od sada ću početi da katujem, prijatelji, znači ja... Jel puno vas ste rekli, hajde katuj, previše ono kada failuješ, nije ni to to. A ja ni ne volim toliko da katujem ove igre, hajde ono druge igre, okej, ali ovo Super Mario, pošto ja ono non stop nešto pričam, non stop nešto objašnjavam, uvijek nešto lupam, brate, i tako da ono, razumete. Uvijek ono, prekidam sebi priču i tako ni vi ne znate o čemu pričam i ništa. Tako da nisam hteo da katujem, ali katovat ću od sada. Znači, kada više puta failujem, ja ću da katujem. Evo recimo ovako, 4 failova ide kat, može. Može, cool. Znači, kada imamo 4 failova, ili hajde recimo 5, onda ide kat. A tamo sam hteo u neku cev da ulazim, jer sam siguran da ima tamo Star Coin. Nisam trebao tako, ali dobro, ništa opasno. Ali sad ne znam kako da ulazim tamo, već odavno pokušavam, još onda kad sam igrao tu sesiju, odavno sam pokušavao, shit, sad sam se zajebao. Okej, diži se, ekstra. Zašto to radim, ja ne znam. Ano, nisam odavno igrao. Flight of the Piranha, šta je pisalo? Jao, sad telefon zvoni. Ne mogu, ne mogu, ne mogu da se javim sada, sorry, ali ne mogu. Vidiš da sam ovdje u nevolji. Jao, prosto ako čujete ovo.
A, Evrica, najjača. Najjači item. Kako mogu tamo onu cev da ulazim, nije mi jasno. Ali ono, provalit ćemo nekako. Treća nam fali, prijatelji. Biće haos. Dobro, do ovde možeš puno života skupljati. Primetio sam da malo kasni ton, ja se izvinjam za to. Jasno zašto ovaj P-switch ovde služi. Ja mislim da baš mi moramo sa ovom da letimo tamo gore. A nije to toliko lako. Vidite? Jel vidite? Hajde, hajde! Hajde, hajde! Ne! Ništa, ajmo, imamo još jednu foru. Hajde, molim te, Languše, uspi sada više. 30 puta nisi mogao, hajde sada, ulazi! To! Yes! Evo je, treća, brate! Konačno sam uspeo, ne mogu da verujem, wow! Jao, brate, kako sam srećan. A ono dok sam bio u toku, dok sam igrao sesiju od 4-5 sati, dok sam snimao klipove, nisam uspeo. Sada iz četvrtog pokušaja nisam igrao mjesec dana, ja mislim, ovu igru. I eto, uspeo sam, ne mogu da verujem. Ipak ti treba ponekad pauza. Ekstra, prijatelji, sve smo našli, ne mogu da verujem. Mnogo, mnogo jako. E, da vidimo šta nas ovde čeka. Imamo puno... Pardon, imamo puno ovih exita, secret exita ovdje u petom svetu. Sad nisam sigurno da li je ovo peti svet, gdje nas ovo vodi beše? Aha, razumem. Ništa, ajde ostaćemo ovdje da vidimo šta sve ima ovdje. Imamo časku još jednom do dole. Evo da smo sve pokupili. Znači, ovaj svet jesmo. Ok, to je bio taj secret exit, da. Idemo časko dole, vidimo da smo sve ovdje završili. Što ovaj kaže tamo? Hej, čekaj, Mario! Te bežiš, brate? Hajde, beži dole. Sad sam se malo zbunio zato što stvarno nisam odavno igrao. Eto, ovo nismo igrali. Četvrti svet. A ništa, Painted... Da, i igrat ću od sada opet tri sveta. Neću samo dva, nego tri. I katovaću, znači kao što smo se dogovorili. Okej. Pazite kako lepo ovo izgleda. Ne mogu da verujem kako jako ova igra. A, ne, bez mene. Da li ova cev? Nema. Ja, šta je ovo? Ovo me sada zanima. Zvezda. Ali da li mi trebamo tako... Ne! A, zašto? Znači, kada 4 puta failujem, ja katujem. Tako da znate. A, sad nema više bebericu, da li nije toliko opasno, tamo je zvezda znači bila. Nismo našli nijednu star coin, šta je ovo? Pišite mi u komentarima kako vam se sviđa ova igra do sada. Meni je ono veoma jaka igra. Jao, brate, ono, meni je ova igra puno bolja nego 3D World. Ono, 3D World je posebno nešto, ovo je, ipak je Mario uvijek bio 2D. Prvi put je bio Mario 3D, ono, na Nintendo 64. Tako se i zvao Mario Nintendo, ovaj Mario 64. Sad nemam vevericu, bit će malo težije, ali ono, uspećemo.
A ne, brate, mili. Lactago. Jednom. Luigi već čeka. Uznemiravao se. Ali neću mi uzeti Luigi-a. Ne, još. Još smo ono. Tu i tamo dobro. Uspećemo to i bez njega. No, tako, Mario. Tako je. Ovo je, sam se skillao do tamo. Saka mi čas rekao da se sad ću da padnem. Hajde, bar mi imam život. To. O, 62 života imamo. Ne mogu da verujem. Druga zvezda. Ovaj drugi star coin. Ili druga star coin je veoma, veoma, veoma teška, prijatelji. Ne znam kako da je uspem. Sad ona dolazi ovde. Znači moramo iz prve ono uspeti, prijatelji. Ekstra. Ne, dobro je poluvreme. Ekstra. Zekstra. Mekstra. Haha, ovde se ulazi. Ne, jeste videli kako me zajebo? A nemoj da radiš to, Mario. Ko te tera? Zašto nisam rekao? Ne, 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 Luigi, ne danas. A zašto? A moram... Ja, znate kako, samo trčiš. Sad ću da vidite, samo trčiš, brate. No da, tu ta fora pada. Jao, pare, one up. Okej, barem išta nego... Ne! A, ova platforma me zajebala. Okej, ovdje ništa nema interesantno osim pare, ali ček, ima jedan one up ovdje. To je dobro. Zašto ne bi ga pokupili? Tako, tako je. Eee, diš se! Daj pečurku. Ej! A rekao sam ti da mi daš, ne da mi ukradeš. Kako tera i NATO ovaj bu. Pazite ga. Sa jezikom, blablabla. Ne! Hajde, diš se! Šta sad? Brate, ovo treba tajming ovde. Za malo. To! Sve tri, brate, ekstra. Hajde sad, to! E, šta? Kako dole? A, jali veli, ovaj mali smo, nažalost. Ajoj, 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 ajoj. Hajde sada gini od. Ma je, neću ni da pokušavam, a mora ovaj da beži odavde. Neću ni da pokušavam da, e šta je ono tamo dole? Ej, jao da nije secret exit. Moguće. Ha, da vidimo. Nije, brate. Ali imamo sve tri star coinove, što još? Jeste secret exit, pazite, onaš sam secret exit, ne mogu da verujem. Pa ekstra. Secret. Okej, da vidimo gdje će nas voditi ovaj secret exit. Opa. Aaaa, vidi, vidi, samo nam spoj ovaj put, okej, ništa, ajmo još jedan svet, dva sveta smo uspjeli, a ovo će biti treći i zadnji. Deep Sea Ruins, opa, brate, nema prvo što ima u Rickverc, nema ništa. Daj mi pečurku, thank you. Oh! Ej, ej, ej! Uhuhuhu, beži, beži. Kako ovdje ništa nema, brate, ne moguće. Ne verujem. A Mario, što si tako smotan ponekad?
Okej, ništa ovde nema. A, moram da provjeravam, brate, šta ćeš? A, znao sam da će me upecati ovaj. Haha, evo je prva. Ona je laka, brate. Ili? Se ja tu varam. Oh. Jeste, laka je. Okej, čekat ćemo. Haha, kako troluju ove coinove. Da li ima ovde nešto dole? Nema ništa. Počnem ni da slika dole, nema ništa. I šta ima unutra? A šta ima dalje? A ne! Ne to! Ne volim ovu mraku, brate. Eee! Ne diraj me! Si lud? Eee, beži! Ne! Dobre. Ja, ovo sa coinovima, brate, mislim, sa star coinovima će biti teško, jel, ne znamo gde su, ono, ne vidimo gde su stvari. Ekstra, šta sam dobio? Ledeni. Cool. Pazi, mogu njega da... A, vidi, vidi, možemo malo nešto da vidimo. Kada pucamo ovo. E, pa moramo da pregledamo malo, prijatelji, ovde. Možda ima nešto ovde. Morat ću ipak da pregledam ovde. Šta je... A! A, što sam smotan. Okej, ajde da mu verujem da nema ništa ovde. O, polo vreme. Ali, gde je druga? Da će ovaj prijatelj da nas pojede, ako mu se približavamo. E, ne, dirajte me. To sam napravo da mogu buda, ne mogu njega da zaledim. Beži. Beži, beži. A njega? Mogu. Okej. O, brate, što sam ja danas opet smotan. Ej, zvezda. Zvezda. O, pazi ovo, vidi se sve. Cool. Ajde, pregledamo ovo ovde. Pazite kako nas prati do one oči. A, mora ovde nešto biti, prijatelj. A, nemoj da zebavaš, pa taman. Moram da pregledam ove čoškove ovde. A, evo je. Ali, da li je druga? To je sad pitanje. Druga je ekstra, brate. Kako sam ponosan na sebe što sam sve do sada našao. Mnogo je jako. Ili? O, vreme, vreme, vreme. Ništa nema već, hajde beži. Ja, kako su oni zamislili ovo? Okej, ovako. Ha. Nemam više toliko vremena, ali ja... Ejo, čekaj malo, gde je treća? Jao, propustili smo treću, prijatelji, ne mogu da verujem. Ništa, morat ćemo još jedno moje level. Da potražimo na brzakonu treću, mora da je tu negde posle druge, odmah da je bila. Sigurno je tu negde bila. Nego ono, bio sam u stresu pa nisam mogao tako brzo da gledam. A nešto, ne vezi, igrat ćemo ovo ponovo. Lep svet, nije loš. Deep Sea Ruins. Ovako, ajmo na brzako do tamo. Da ne gubimo toliko vremena. O! A, gotovo je. A, nešto ne čekam. Ja hoću da se pravim važan. Hoću da se pravim važan, bea. A, čekaj, kakvi item imamo, items. O, pa imamo, brate. Imamo, ko? Ali nećemo ništa dirati za sada, ne. Nećemo. Dobit ćemo ovde pečurku.
Ja sam tamo tako glupo skliznuo. Pa zato sam pao. Vidite. Ok, ajmo na brzaka do druge Starcoin. I od tamo ćemo onda tražiti treću. Brate, kad te viziraju, tako lanciraju. Se uplašiš. U šta? Aha, udarili su ovaj box, ok, razumem. E, sad moramo da čekamo. Mora da je ona treća tamo negde gde je bila druga. Okej, ovde nam je poluvreme. Da, ovde je zvezda, brato, no treba da pokupimo zvezdu. Aj, aj. Nije zvezda, cvet. Pa gde je bila zvezda, bila... Ček, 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 ček. Ju, brate, kako... E, to sam smotan. Aj, aj, ništa, ovde je zvezda, ja mislim. Ok, idemo časko. Tu nigde, evo, tu je druga, znači tu mora biti sada negde. Ej, zašto me ovo ubilo? Znači tu sad mora negde biti treća. Tu negde po ovim čoškovima. Ja, možda nam ovo zatvorilo put sada. Ma da. Sigurno je tu negde bila zve... ovaj... Ej, šta je ovo? Nije ništa nožnost. A jebg. Tamo je druga, brate, ali ja ne moguću da treća tako blizu druge. Mislim, ono, moguće, ali ja... Što znam. Ovdje baš ništa nema. Ne da padneš tamo. Imaš malo vremena, imaš 3 minuta. Jao, pazi je. Ja, kako ovo cev, brate? Da li nije opet secret exit? Jeste. Haha, secret exit sam našao, još jedan. Ne mogu da verujem. Prijatelji, ovo je haos. Ili... U jednom epizodu smo našli 3 secret exita, u stvari 2 secret exita i jednu veoma, veoma tešku Starcoin. E, tako prijatelji, ako vam svidjelo, ostavite neki like, nemojte zaboraviti da šerite ovaj klip sa prijateljima na Facebooku, to mi je mnogo, mnogo, mnogo pomagalo, hvala vam puno za to i slušam vam uče decu, vidimo se i čao!